dalje. Ostavimo mi njih, neka oni pričaju njihovu priču kao što pričaju o ulasku u kandidaturi Evropske unije da bi još više upropastili Srbiju. U čemu se radi? Ja ne znam da li je ministar Bogdanović na listi koje je Angela Merkel donela u Beograd. Donela je 3 liste ljudi koji su svi na vlasti, koji su pokrali donacije, povoljne kredite i mahinacije iz tranzicije. I Evropska unija traži da se ti ljudi pohapse, da se taj novac vrati državi. To je jedna strašna ucena ljudi na vlasti. Oni sad ne znaju kuće ni šta će. Oni bi sad prevrnuli Srbiju 5 puta na glavačke da se dodvore Evropskoj uniji, da ne pokreće to pitanje. Kako ste to saznali? Pa lepo sam saznao, to je objavljeno u medijima. Ko prati medije, ko prati štampu, to sazna, brat. Tu nema nikakvog problema. To je javno.